Pa moja motivacija je za početak bila da se pomogne stanovništvu, da se pomogne ljudima i građanima, da se oni, pa da kažem, usavrše na neki način kako smeju da pale vatru na otvorenom, pošto je kod nas veoma zastupljeno paljenje rastinja. I onda su tu mnogi naši stari građani baš neobučeni, onda se dešava do velikih požara. I onda mi prvo to bila motivacija da ih obučimo, starije, bake, deke, kako oni to smeju na siguran način da pale, a kasnije i bilo koja pomoć koja treba građanima, nebitno da li je u pitanju neki požar, poplava ili bilo koja druga vanredna situacija. Pa moja motivacija je prvenstveno to dobrovoljni rad. I treba uvek da budemo humani i da uvek ustupamo pomoć ljudima kad su u nevolju i u nekoj situaciji gde možemo mi da pomognemo. Od uvek sam to volela, pošto sam i radnik obezbeđenja, završila sam i ispit, položila protivpožarni i sad sam htela da budem u dobrovoljno vatrogasno društvo. Pošto se sad formirala vatrogasna jedinica, mi smo imali tu obuku svi i tako da evo sad smo spremni i da možemo da u svaku nevolju kad je u pitanju za grad mi da budemo od pomoći. Obuke kao i svaka obuka prvenstveno predstavlja da u svakom trenutku treba da budemo spremni i sposobni. Svakako treba i fizički i psihički. Za jednu ženu koja je veoma sposobna i koja može sve da skladi, nije teško. U svakom slučaju bitna je volja i motivacija.